čast i zato što sam primila ovu nagradu. Ova nagrada za mene je priznanje za dugogodišnji rad i posvećenost. Inače, radim 20 godina u predškolstvu i zaista ova nagrada čini mi se da ne pripada samo meni, već i deci i roditeljima sa kojima imam divnu saradnju. Rad sa decom je veoma lepo, ali s druge strane zahteva posvećenost, stručnost i ovaj veliki trud. Tako da mogu samo da se zahvalim, znači, kolektivu predškolske ustanove Čikajova Zmaj na velikoj podršci i naravno kolektivu Vrtića Bambi koji mi je predložen za ovu nagradu.